kada možemo da pristupimo osnovnim radovima? Уважаемый госпожа Михайлович, господин Белозеров, разрешите начать работы. Поштовано госпожа Михайлович, господина Белозеров, дозволите да починем радовать. Разрешаем. Присутствовали смо в початку радова. Хвала и срећен початок радова. Молим по... Poštovani ambasadore, dragi predsedniče, dragi prijatelji, ovo je važan dan za srpske železnice, za našu vladu, za našu zemlju. Danas smo počeli, kao što ste videli, zvanično radove na vrlo teškoj deonici Stara Pazova-Novi Sad, brze pruge Beograd-Budimpešta. Počeli su radovi na tunelu Čortanovci, dužina 2,2 km. Posebno sam počastvovana što je predsednik Ruskih železnica, jedna od najboljih svetskih kompanija u oblasti železničkog transporta danas ovde, što prvo smo zajedno prisustvovali ovom početku, obeležavanju početka radova, a drugo što smo potpisali jedan značajan memorandum. Mi radimo sa Ruskim železnicama dugi niz godina, radimo vrlo uspešno. Sve ono što smo zajednički uradili u prethodnom periodu jesu rehabilitovane, rekonstruisane pruge, nabavljamo vozove takođe od ruskih železnica i ono što je urađeno u prethodne 4 godine jeste upravo zajednički partnerski odnos koji ruske železnice, vlada Srbije, železnice Srbije imaju. Ono što je budućnost i ono što je nastavak naše saradnje proizilazi upravo iz ovog memoranduma. Mi ćemo nastaviti da radimo na jednom vrlo važnom projektu o kojem smo pričali možda ove 2 godine, a to je dispečerski centar koji će biti u Topčideru, koji je važan budući da mi želimo da železnički transport, železnički saobraćaj bude dominantan, a ne samo drumski saobraćaj koji je do sada bio dominantan. Želim da se zahvalim na saradnji, želim da najavim nastavak naše saradnje. Postoji zainteresovanost i za izgradnju pruge od aerodroma Nikola Tesla ka gradu, ka Beogradu. To bi puno značilo budući da mi razvijamo, dakle, rekla sam, i železnički i drumski saobraćaj i da je naš aerodrom jedan od najbrže rastućih aerodroma u ovom delu Evrope. Hvala vam još jedan puta na uspešnoj, lepoj saradnji.